Epidemiolog dr. Predrag Kona javio je danas da će za naše ljudi koji žive i rade u inostranstvu, koji budu u većem broju počeli da dolaze u Srbiju za vreme slava, biti uveden poseban zdravstveni nadzor. Naime, Kon kaže da je epidemiološka situacija u našoj zemlji trenutno oaza u regionu, ali i celoj Evropi. Ipak, s obzirom na to da uskoro počinje sezona slava što će usloviti i dolazak gastarbajtera, postavlja se pitanje da li ćemo i tada dobro stajati. Pitanje nad svim pitanjima je kako će biti kada počnu slave. Biće odgovarajući nadzor za one koji dolaze iz inostranstva za vreme slava. Rizično je i kao pred Uskrs biće ogromnog priliva naših ljudi, rekao je Kon na TV Prva. Dr. Kon naglasio je da se tokom vikenda veliki broj naših sugrađana vratilo sa letovanja iz kriznih područja regiona, prvenstveno iz Crne Gore i Hrvatske. Kako kaže, za samo tri dana srpsku granicu prešlo je više od 15.000 ljudi. Kon kaže da je situacija za sada pod kontrolom, da se povratnici pridržavaju propise prijavljene sajt e-zdravlje. Imamo već potvrđene slučajeve iz Novog Pazara i to je dobro, to znači da sistem funkcioniše i važno je da znamo na vreme.